Dobar dan, srećan rad. Da ste živi i zdravi. Kada ste počeli da radite? Pa je malo drugačije ploče, a? Pa da, malo. Dobro, ima tu 200%. Direktor kaže da će lep park da bude, vidjet ću. I travnjak nov, sve. Sve. Što se više čisti, više pada. Kažem, što se više čisti, više pada. A šta ove klupe čupate, stavljate nove, a? Идемо и вратимо се, да?